dobrodošli u podcast Kako da izgradite dobar život sa Ivom Branković i Mijom Popić, psihoterapeutkinjama, u produkciji Velikih priča. Ja sam Ana Mitić, novinarka i urednica u Velikim pričama i Nedeljniku. Kako da naučite da kažete ne je jedno od čestih pitanja na koje stručnjaci iz psihologije pokušavaju da odgovore, zato što je to ujedno i pitanje koje ljudi često postavljaju i čućete da će vam mnogi reći kako su zamišljali te situacije kada nekome kažu ne, kako su se spremili, kako su spremili rečenice koje će da izgovore, međutim kad se desi ta situacija oni ne kažu ne, nego pristanu na razne stvari koje im najčešće ne odgovaraju. Priča o tome kako reći ne je u stvari priča o asertivnosti, ova reč nema baš najbolji i adekvatan prevod na naš jezik, a označava sposobnost da drugima postavimo granice, da se zauzmemo za sebe i ponašamo u skladu sa svojim osjećanjima, potrebama i interesima. I ajmo odmah da krenemo od tog čuvenog ne, zašto je ljudima teško da prevale ne i kako na kraju pristanu na nešto što im ne odgovara. Pa da, to je stvarno ono veliko, veliko i vrlo kompleksno pitanje. Nekoliko je tu razloga, ja sam sigurna da ih neću sve podvući, ali prvo osjećamo se krivim. Često to čujemo od svojih klijenata da reći ne, mnogima stvara doživljaj da su tu drugu stranu za nešto ozbiljno uskratili i pogotovo ako imamo taj people pleaserski moment gde smo naučili kroz odrastanje ili kroz porodicu nam je bila nekako nametnuta ta uloga da brinemo o drugima i poslali su nam te poruke da treba da budemo spasioci i o drugima da nekako vodimo računa, onda reći ne nosi taj neki zaključak koji obično zaista nije racionalan, to je da smo loša osoba ako druge odbijemo, jer kako će sad oni da se snađu bez nas. Što je, ja bih rekla, i čak podcenjivanje kapaciteta druge osobe da se snađe u problemu, šta god da je problem. I tako se desi taj začarani krug da ljudi često kada govore da bliskim ljudima umesto da im kažu ne, ne ohrabruju ih da se osamostale i osnaže i onda se javlja taj jedan, ako to mogu tako nazvati, simbiotski odnos u kome su obe strane naučene da će ova koja uvek govori da nikad ne stvari preuzimati na sebe i preuzimati odgovornost za nešto što zapravo ne bi trebalo da bude njena odgovornost. Da, dobro, ovo je, već smo rekli, šira priča o asertivnosti i o tome kako biti asertivan. Šta to u stvari znači, zašto su važne te veštine koja podrazumeva asertivnost? Pa da, asertivnost po definiciji je neka vrsta samozastupanja i zauzimanja za sopstvena prava, ali tako da uvek uvažavamo i prava druge osobe. Znači, asertivnost bi trebala da bude neka sredina između agresivnosti gde vrlo vodimo računa o sopstvenim interesima, ali zanemarujemo druge, i te neke pasivnosti gde sebe stavljamo na drugo mesto, a druge stavljamo na prvo mesto. E sad, ova priča, kao što si rekla, ima više slojeva i mogla bi čak i društveno nekako da se sagleda, tako kod nas u našem društvu pasivnost o kojoj pričam, kao što je to postavljanje ovih tuđih potreba ispred svojih, se često tumači kao ljubaznost. I onda mi zapravo kada nismo asertivni, kada smo pasivni, mi mislimo da smo tad ljubazni i treba nam dosta vremena, to pogotovo važi za žene, i onda nam treba dosta vremena da razumemo šta su naše potrebe, da to, ako ćemo staviti sebe možda na prvo mesto, ne znači da ćemo nužno ugroziti tuđa prava, nego ćemo se samo pobrinuti za sebe. Tako da je asertivnost važna pre svega u kontekstu postavljanja granica, jer kada naučimo da postavimo granice, mi onda zapravo tek tada možemo istinski da spoznamo šta znači biti autonoman, šta znači preuzeti odgovornost za sebe i pustiti druge da preuzmu odgovornost za sebe. Da. Ti si pisala jedan tekst za Velike priče o asertivnosti i tu ima jedan paradoks na koji ti upućuješ, a to je da veštine koje lako praktikujemo kao deca, kroz odrastanje izgubimo i kao odrasli završimo na treninzima i radionicama kako bi ih naučili ponovo. Dakle, mi kad smo deca, mnogo lakše tu asertivnost primenjujemo, a onda se u međuvremenu nešto dogodi pa kao odrasli ljudi
ne znamo kako to treba da činimo. Da, meni je to bio vrlo značajan uvid koji sam zapravo naučila posmatrujući svoju ćerku sa neke 4 godine, s kojom lakoćom ona asertivno komunicira. I sada bi to objasnila, mogu da nas provedem kroz te neke 4 ključne asertivne veštine. Prva je da kažemo ne, i ona je stvarno bez ikakvih problema govorila ako nešto ne želi da jede ili prosto je nešto nije potaman, bez ikakvih problema. Druga je da tražimo nešto za sebe, što god da je, da samo prosto izrazimo svoju želju, i ti to stvarno kod dece vidiš, da. Prosto ti traže to što hoće. Treće je da pokažemo emocije, i prijatne i neprijatne, i zaista kod dece vidimo, i ja sam to od svoje ćerke vrlo rano naučila, sa kojom, i koliko je to u stvari dirljivo, sa kojom lakoćom ona meni kaže da me voli ili da joj nešto nije prijatno ili da se plaši. I četvrta, koja se tiče iniciranja komunikacije ili izlaska iz komunikacije koja nam nije prijatna. Pa to često vidiš kod dece, deca ti dođu da se igraju, ali ako si dosadan, prosto prekinu to i odu negde drugde. I meni je to iz tog ugla bilo zanimljivo, jer sam ja i kroz svoje osnovne i master i doktorske studije se uvek bavila asertivnim ponašanjem. Mene je to uvek zanimalo u kontekstu postavljanja granica i dosta sam tu imala nekih iskustava i vodila sam treninge asertivnosti i radionice i svašta nešto, ali tek nju kad sam videla tako malu kako vešto barata tim tehnikama, ja sam shvatila koji je to paradoks. Jer nama zapravo društvo, mislim to mogu da budu i roditelji, ali ne nužno samo roditelji, obrazovni sistem, autoriteti vrlo brzo nekako kao da hiruškim putem proteraju emocionalnost, emotivnost iz našeg života, jer se svaka od ovih veština o kojima ti pričam oslanjaju na svest o sobstvenim emocijama. I pokazivanje emocija, jer tako deca je. To pokazuju tako i mi je. To ja baš volimo kod dece. Jeste. Šta je onda problem sa odraslima? Tako je. I zapravo, i tu ja zapravo vidim zašto je priča o asertivnosti problematična. Zato što mi pričamo o veštinama i tehnikama, a one su samo neka kozmetička intervencija, jer mi moramo da odemo dublje u razumevanje sobstvenih osjećanja, pa da negde spoznamo ljutnju, jer ljutnja je reći ne. Mm-hmm. Kako ćeš ti da kažeš ne ako nisi prepoznao da neko ulazi u tvoj prostor, da narušava tvoje granice, možeš da se naljutiš prvo da bi rekao ne. Ili ako hoćeš nekome da kažeš kako se osjećaš, da ga voliš, ne voliš, iritira te neko ponašanje, nešto ti smeta, moraš da uđeš opet u te iste emocije. A pošto nam je društvo to nekako ukinulo i nemamo tu emocionalnu pismenost koja je mnogo važna, mi zapravo nemamo asertivnost. Mi imamo te razne neke rečenice koje znamo da su asertivne. Da, to su te neke rečenice koje smo nabubali, i ti govoriš o tome da je to jedna vrsta izveštačenosti kad mi naučimo, kad probamo da budemo asertivni i učimo to na tim nekim radionicama i tako dalje, pa ti kažeš recimo rečenice, primećujem da kasniš kada god se nalaziš sa mnom i osjećam se frustrirano povodom toga. Želim da se dogovorimo kako da više nemamo ovaj problem. Rekla si da ćeš mi vratiti novac prošle nedelje, ali to se nije desilo. Kada mogu da očekujem da ćeš mi vratiti novac? Kada vičeš na mene, osjećam se povređeno i kao da me ne uvažavaš dovoljno. A u stvari bi bilo ono kao, najbolje da kažeš, prestani da vičeš na mene. Da vičeš na mene, kad ćeš da mi vratiš pare. Jest. Ali to su te rečenice zbog kojih mi u stvari izgledamo izveštačeno. Šta je problem sa tim kursevima gde se uči asertivnost? Pa, znaš šta, mislim, ja sam tu isto prošla čitav taj put, i evo sa te rečenice ja sam ih stavila na papir onako kako sam ih viđala na treninzima, i ja sam mislila da je to okej, pa što kao, što ne bi ljudi tako pričali, ali onda sam naučila i od polaznika, a i kroz svoje lično iskustvo, da to sve zvuči kao da smo neki asertivni roboti, i da sve to zapravo može da se kaže vrlo spontano, autentično, u skladu sa sobom, kada smo prepoznali emociju. Znači, prosto neko mi kaže, e, stvarno mi nije okej da kasniš. Uvek kasniš. Da, prestani da kasniš. Da. Tako da, mislim da ono što nije u redu sa mnogim treninzima asertivnosti i mnogim treninzima komunikacijskih veština je što zapravo ne istražuju dublje zašto mi sebe ošte sprečavamo da budemo otvoreni. A to su zabrane koje vrlo rano sebi postavimo, to jest mi ih naučimo najčešće od drugih, a onda to postane i naš unutrašnji dijalog, a to je ja nemam prava. Ja nemam prava od nekog nešto da tražim. Biću bahata ili sebična. Ja nemam prava i dozvolu da ljudima kažem kako se osjećam, jer to je za slabiće. Kod žena često ja nemam dozvolu da se ljutim. Ljutnja nije ženstvena.
Znaš, tu sad ima i čitave te ono rodne dimenzije. I onda mi prosto ne naučimo da sebi damo dozvole, ne naučimo da čitamo svoje osjećanja i onda umjesto da se time bavimo, mi odemo na trening da naučimo sve te rečenice, ali smo izgubili na autentičnosti i baš zato što one ne dolaze iz tog nekog našeg emotivnog, prosto osvješćenog dela, onda sve to tako zvuči kao što si ti pročitala, zapravo vrlo, vrlo veštački. Da, ali asertivnost ne može da se nabuba. Ne može da se nabuba. Ja mislim da ono gde mi, i što je meni nekako pomoglo dok sam sve to istraživala i zapravo najviše učila od svojih klijenata i polaznika programa, jeste da ne mogu rečenice da se nabubaju, ali ono što može je da istražimo te neke, ta neka rana uverenja koje smo kreirali, a koja nas sputavaju, kao ova koja sam sad navela kao primere. Dobro, a šta onda umjesto toga, jer ti kažeš u tom tekstu ti više ni ne govoriš o veštinama asertivnosti, niti spominješ te forme i rečenice jer da. Si shvatila da to ne radi, znači da ne mogu da pomognu da se bude otvoren u komunikaciji, na šta onda treba da bude fokus, da li su to upravo osjećanja? Tako je, to su osjećanja i možda specifičnije, i ovdje ću se ograditi pošto najviše radim sa ženama, pa tako je ovaj zaključak negde donekle možda više vezan za žene, to je da radimo na tome da istražimo kako da se ljutimo, kako pametno da se ljutimo, kako da dozvolimo sebi ljutnju, jer ljutnja je moćna. Dakle, ne pričam o besu. Ljutnja i bes nisu isto. Mm-hmm. Ljutnja je zdrava emocija koja najčešće ide iz prepoznavanja da neko ulazi u naš prostor, da neko frustrira naše potrebe, da neko demonstrira ponašanje koje nije po nas uvažavajuće. I onda žene često uguše ljutnju zato što su kroz odrastanje učile da treba da budu fine, dobre, pomirljive, submisivne. Ne osete ljutnju, prosto ne mogu da dopru do nje i onda samim tim ne umeju ni da se zauzmu za sebe. Tako da kod žena bih rekla da je zapravo mnogo važnije, umjesto da nabubaju asertivne veštine, da istraže načine kako sebi sputavaju osjećaj ljutnje, pa makar to bilo, mislim ovo će zvučati kao banalan savjet, ali makar i da sebe izlože nekim ono ekstremnim sportovima, nekim aktivnostima u kojima će da se razljute i da prosto osete da se ništa strašno neće desiti, jer one se plaše svoje ljutnje. A kod muškaraca, da bi bilo fair, jer nas danas i muškarci slušaju, da istraže koje su to sve poruke iz društva oni preuzeli koje im zabranjuju da osjećaju tugu, da osjećaju ranjivost, da dozvole sebi da prosto nekako zarone u ta osjećanja, da bi iz njih mogli veštije da komuniciraju ono što im treba. Jer kao što žene se ne zauzimaju za sebe jer su sebi potpuno negirale ljutnju, tako i muškarci često ne traže pomoć i podršku, nego misle da sve moraju sami, jer to znači biti danas muškarac, a to rade zato što im također društvo nije dozvolilo da osete ranjivu poziciju i da shvate da nisu slabići, nego da mogu iz te ranjive pozicije da se okrenu ka bliskim ljudima, da traže ono što im treba bez da očekuju da će to neko sam od sebe da skapira. Da, kad je u pitanju ta rodna dimenzija, i to si spomenula, ko bolje barata tim veštinama, žene ili muškarci? Pa ja mislim da muškarci više, zato što je njima više dozvoljena ljutnja, društveno gledano, i oni se mnogo bolje zauzimaju za sebe, i mislim to je recimo ono što sam ja kroz svoju doktorsku disertaciju naučila, tu sam se konkretno bavila pregovaračkom asertivnošću, pa se pokazalo da muškarci mnogo češće iniciraju pregovaranje, mnogo više traže za sebe, vrlo lako odbijaju uslove koji im nisu zadovoljavajući, dok kod žena, recimo ženi kada ponudiš posao, ona je zahvalna što ga je uopšte dobila, nema uopšte ideju da može da pregovara o boljim uslovima. Tako da u ovom trenutku ono što nam studije kažu jeste da su muškarci definitivno asertivniji. Da. Opet ću se vratiti na osjećanja za koja si ti negde rekla da su ključ. Kada ljudi nauče da osjećaju i da ostanu neko vreme sa svojim osjećanjima umjesto da pobegnu od njih, asertivnost dolazi spontano, ne trebaju nam veštine da ih nabubamo, ne trebaju nam asertivne rečenice, ne trebaju nam besprekorne jezičke konstrukcije. Šta to znači? Kad bih te ja sad pitala recimo
da treba da idem na neki razgovor ili da se vidim sa nekom osobom i da znam šta će me pitati i ja treba da kažem tamo da nešto neću, da ne želim da pristanem, da treba da kažem ne. Da li postoji neki konkretan savet kako da se, da pripremim sebe i da stvarno to ne izgovorim i da ne pristanem na to, a da to ne bude ta neka rečenica koju ću da nabubam. Da. Kako bi trebala da se psihološki pripremim, da pustim ta svoja osjećanja i da onda stvarno uradim to što je dobro za mene. Pa znaš kako, tako što ćeš vratiti film unazad i setiti se svih situacija kada si radije rekla da nego ne i da prepoznaš šta se tada desilo. Jer to se počne dešavati po automatizmu. Znači, razlog se zašto mi ne kažemo ne, mislim, koliko god mi, zato i asertivne rečenice tu i veštine nisu dovoljne. Mi moramo da razumemo čega smo se uplašili, šta se tu desilo, kako smo se osjećali. I tu zapravo je mnogo bolje vratiti film unazad i proveriti šta se desilo i onda sebi reći da u toj sledećoj fazi kada se pripremaš recimo za razgovor gde možda osoba ti izađe sa nekom ponudom koja tebi nije adekvatna, mislim ako su recimo neki poslovni pregovori ili šta god, da daš sebi prostora. Znači, ne moraš odmah da daš odgovor. To je jedna stvar koju sam ja naučila u radu sa svojim klijentkinjama, da je bolje u trenutku kada si preplavljena i radije bi po automatizmu rekla da, da kažeš meni treba prostora i vremena da porazmislim o ovome i da li vam je okej da vam svoj odgovor dam za 5 minuta ili za 3 dana. SMS poruku. Ili ili SMS poruku. Naravno. Mislim, to ću ti kažem, bolje je biti naknadno asertivan, tako što ćeš dati sebi vremena, nego biti automatski neasertivan, tako što ćeš odmah reći da i izbeći neprijatnost. Jer nije prijatno reći ne. Stvarno nije prijatno, nije, zato većina ljudi izbegne da kaže ne, nego kaže da. Daj, mi se plašimo reakcije da. I šta će da bude. E, ovo je sad bude. Neki srednji put. Nije to uvek opcija, nekada se od tebe traži ovaj, instantni odgovor, ali i tu se postavlja pitanje da li je to slučaj. Da li bi se neko stvarno iznenadio, ako su recimo konkretno poslovni odgovori u pitanju ili bilo šta što neko traži od tebe, da uzmeš malo vremena da razmisliš. Nisam sigurna. Da. Dobro. Neka probaju ljudi. Da, pa da. Hvala ti puno. Nema na čemu.